Mene šibaju, jebi ga. Mene šibaju, jebi ga. Mene šibaju. I odvratno mi je dobro. I odvratno mi je dobro. Bolje bi bilo to je dete to otišlo u vojsku da se stavio otežbino od fašizma nego je toliko blatara. Ideš, šta je? Do vrpca, sačinje vrpce. Aha, dobro, dobro. Mora se otvara iznad mene. Hajde da ono otvorimo to konačno. Hajde. Ilica, mislim da ti treba odbiti još glavu. Da. Ilica, u glavu mislim da je Bogdana i okolice... Hoćemo čekati da sečemo. Hajde. Treba
Ne pišete zakon koji je u stanju da poštujemo. Zemlja stela, ona se vaša biti vazio, mislim, ovaj, kad bude, bude, mislim, to sve nas, to bude treba. Nego, da nam živi, živi, kaže, rad. A onda kaže, ovako, ako vama živi rad, da živi živi njemu i ovaj prav da vam kaže, razumite, i ste mu živi i zdravi, razumeš i tako. Mene šibaju jebiga, mene šibaju jebiga, mene šibaju. Bolje je bilo toj djece otišlo u vojsku da spasavaju otežbinu od fašizma nego su toliko blesave. Thank you.
Jesi li zvikao kako smo prskali? Zahvaljujući držanju, održava se država. Korem reći, država potiče... Kako se šeti. Mi samo drži ništa. Samo drži ništa. Korem reći, istorija potiče od reći isto. I onda dobijemo pesnicu. Ko drži isto, opali ga Mephisto. A da mi target? Super. Dece i živci i žice, trzajice, trzalice, centralna upela u igru ubacuje Jokera. pojavljuje kao jedan
sam po sebi vredan segment i deo od javnog života i naročito se insistira da nema nikakve veze u tom trenutku sa institucijom, nekom. Znači, grupa pojedinaca koji su dobrovoljno spontano došli na manje više spontano na jedno mesto i tu vode razgovor koji je sam po sebi razgovor bez nametanja teme, bez nametanja toka, sam po sebi je novost u toj sredini, neka vrsta malog eksperimenta. Ovaj projekat vodi inače Branimir Stojanović, moj prijatelj, filozof iz Beograda, koji nakon s njim mogao da dođe iz nekih razloga, koje neki nezgodu juče izletu i nije mogla da dođe, tako da evo mi ćemo se snaći, ja ću pokušati da primenim taj njegov metod i da potegnemo na prvi. Sad je Berca, koju vi, nadam se, znate, Jasminka, ulazila na jedan sajt koji sam ja napravio, koji će biti neka vrsta pripreme zainteresovanih za pregled sajta ove izložbe. Znači, ova izložba ima svoj deo koji ste mogli vidjeti napolju, znači samo izlaganje eksponata, onda pravljenje kataloga koji se radi u svakom mestu gde se odvija, to smo ovde već došli do pola i možda malo više, i predstavljanje na sajtu. Moja je namera da na sajtu predstavim ovu izložbu i ceo projekat na jedan drugačiji način. Znači, mislim da jednostavno nije dovoljno interesantno, naročito ljudima koji imaju mogućnost da ulaze na hiljade sajtova dnevno, da nije dovoljno interesantno da im samo predstavim eksponate i da stavim ko je tu uradio i gde se desilo da to radim. Moja namera, malo utopistička, ali je svakako vrlo osmišljena, ovako vrlo namerna, da pokušam da kroz tu celu metodologiju prolaska kroz sajt, znači kroz celu problematiku, uopšte prolaze kroz sajt sa stranice na stranicu, upetljam, da tako kažem, nateram korisnika da uđe maksimalno moguće verno u onaj splet problema koji ga čeka svaki put da pokuša da razume šta se dešava ovde, šta se dešavalo na ovim prostorima. Šta to znači? To znači da ja nikako ne izlazim u susret njegovim refleksima u vezi sa internetom, koje smo malo pa imali sejan, ja sa zadovoljstvom posmatram kod Jasnih. Znači, prvo, ja na neki način ne poštujem pravila interneta da bude što lakše, što brže da se pregleda. Da, znači, mislim, ja se mogu da uvajte kako da ne. A ne, inače, vi se kao što znate, inače na sajtovima, makar većina vas i kod zna, jako vidljivo obeležen takozvani hiperlink ili link za drugu stranu. Znači, on je plav i podmučenje i tu znate gde treba da pritisnete i idete na sledeću stranu. A ovde, ono, zajedno nema što to pokuša i izbegne. Dakle, treba da se čovjek potrudi praktično, da pre svega, ako sam ja sad, treba da razmišlja. Treba da razmišlja i treba da čita šta piše na sajtu, na stranicama. Znači, to ima po dve, tri rečenice, obično uz neke fotografije, koje treba nizom asocijacija da vode korisnika kroz sajt. Ja smatram da je taj niz asocijacija jedan, kako kažem, uzročno-posledični splet tih metaforičkih sadržaja, da u stvari, da se kratko izjasnim, gospodar situacije ovde. Znači, ovde su asocijacije, intuicija, izrečeno, a prikriveno, u stvari, gospodari situacije. Na neki način, vi kada treba da objasnite jednom zapadnom čoveku o čemu se ovde radi i šta se dešava, imate velike probleme. Jer oni uopšte ne mogu da, nemaju u svom pojmovnom sistemu takve kvalifikacije, takve izraze kakve mi ovde koristimo. Znači, ne znam, od suverenosti države iznad svega, do toga da recimo, ne znam sad najnovije, sloboda štampe se meri, mislim, postupcima od 15 minuta, recimo, u sudu i tako dalje.
Znači, s jedne strane to je neshvatljivo za njih, s druge strane sve i najgore stvari ovde koje su svesne imaju svoju genezu. Znači, one nisu slučajne, nego imaju svoju uzročno posledične sledu. I to je neka moja namera bila da kroz, na jednom drugom polju imitiram, predstavim taj uzročno posledični sled. Vidjet ćete ako budete imali prilike doći na sajt, na jednom polju koje je, kako kažem, mislim, polu šaljavog, polu i dokumentarnog tipa. Ja sam napravio kao neki vodič kroz ovu zemlju, na engleskoj sam je nazvao Ever Feverland, zemlja večite groznice, a na srpskom zemlja večitog rečita. Znači, išao sam na tu varijantu naše usmene tradicije, tako dalje. I sad, šta se desilo kod Jasminkoša nije bila spremna da na takvu jednu problematiku na sajtu. Svi sajtovi se trude da vas što brže uvuku u priču, da vas što lakše vode iz stranice u stranicu, da biste vi išli možete kroz to, da biste eventualno videli neku reklamu sa strane itd. Ovaj sajt, mislim, ima jedan problem da je teško su čitavi fotografije, ali sa druge strane ja smatram da je ta vrsta problema s kojom se korisnik suočava, ista ona vrsta problema, isti tip nerazumevanja koji, recimo, demonstriraju strani političari koji dolaze ovde. Znači, oni takođe nisu spremni na strpljenje, na jedan dugoročan pristup, oni takođe traže poznate metode, kao što nije naravno jedina jasnik koji to radi, i moji prijatelji neki koji znaju šta je radi se, pa su isto tako zbunili i na neki način negodovali što nema lakih prolazi, tako da. Znači, to je jedna, da kažem sad, uvodna priča o tome koji je cilj ovog projekta, a u okviru njega ovaj razgovor je na neki način trening saslušavanja, uvida, pažnje, zainteresovanost i svega onoga što je ovde postalo misleno na tibu. Ja ne sam prvi put u ovoj sredini došao da imam prvi put da budem par dana ovde, naravno da ništa nisam saznao ni mogao da upoznam, ali smatram da ipak ceo ovaj prostor, kada kažem i bivši gostin, nosi jedan splet vrlo sličnih problema. Znači, jedna generalni otpor i nepodnošenje složenosti. U svakom vidu javnog života. Znači, nepodnošenje zahteva za strpljenjem, za polaganim shvatanjem i rešavanjem stvari, nego jednom neverovatnom željom i voljom da se što brže reše stvari, što jednostavnije metodama koje, mislim, jednostavno ne mogu da reše stvari, da ulazi sad da li su do čega su dobro, jednostavno te dobro ne rešavaju problemi, ali to što dobro pače. I sad je neka tema koju bih ja započeo diskusiju, kako mi, kao jedna sredina koja nema neke izglede za brze evolutivne promjene, da kažem, znači, ne postoji trenutno sistem u izgledu koji će nas na poznat način, lak način, prepoznatljiv način, uvesti u tokove nekog života koji se smatra mirnim i normalnim. Znači, mi imamo ogromne probleme pred sobom, kao zajednice, kao svi pojedinci koji žive, da kažem, eto, recimo sad i Hrvatsku, da izuzmem iz toga, Bosnu i Hercegovinu, sigurno još ne, niti Srbiju, niti Kosovo, niti Crnu Goru, pa ni Makedoniju, mislim, jednostavno ima jedan splet problema pred nama, koji je očigledno teško rešen metodama koje su poznate. E sad, da opet ne bi se ovaj razgovor odvukao u vode politike, što protiv čega ja nemam ništa protiv, ali što mislim da je toliko prisutno u javnom životu s druge strane, bez obzira što je potisnuto, istovremeno je prisutno i nema potrebe, ja bih to premjestio ponovo na jedan neutralan termin. Znači, potpuno bez ikakvog, kažemo, planskog pristupa, koji je na prvu loptu, koje polje javnog života ili delatnosti je
ono gde ova zajednica, ova sredina može da se prikopča na ove savremene svetske tokove. Gde? Gde? Osim u sportu, ajde to da izbrci, mislim, to je... Da ne uzimam, ipak to sektor, na neki način zabave, mislim, jeste i veliki biznis, ali... To nam nije pomoglo, očigledno, imali smo dobre sportiste, sve ovo vreme ništa nije pomoglo. Znači, gde napraviti taj problem? To je neko pitanje, onako, ako nekom interesu može da... Povuči. Ja mislim da sve ulazi u to. I pojedinac, kako i gde da nastupi, i mislim, grupacija, mislim, nije bitno, ono, nije bitno da li je politička stranka, da li je neka regionalna zajednica, znači u smislu neka zajednica koja ima političke kvalifikative, jednostavno kako i gde odavde. Znači, sa aspekta ličnog pogleda, mislim, to može da bude izlazi otići iz ove zemlje. Jasno da je to... Ja sam upravo htio da kažem, mislim, što se tiče pojedinaca, mnogi ljudi, nažalost, mnogi ljudi, u stvari, hvataju taj priključak sa savremenim svetskim tokovima, u nauci, u kulturi, u umetnosti, ali, nažalost, hvataju ga ne ovde, nego hvataju u samom svetu, mislim, sa taj priključak hvataju po Evropi, po Americi, šta znam, Kanadi, tako da. Mnogi mladi, kvalitetni kadrovi, naučnici, umetnici, kulturni radnici, kako se to... Otišli su odavde. E sad, ti kažem, uhvatili su priključni, kako ja znam, a kako se čitam, saznajem. E sad, da li je to rešenje problema? Pa makar i za njih same, da li je rešenje problema, to je već mislim da nije. Mislim, mogu da reći neke predmete, možda materijalne, šta znam da kažem, egzistencijalne probleme, ali uvek će ostati taj veliki problem u kojem stilu ti da. Mislim, eto, možda neka ona priča koju smo danas ovde sa Dragom počinjali, da jednostavno negdje smo se tu činjenice saglasili da oni kad odu u beli svet, bilo gde da odu, tamo nikad ne mogu da se 100% uklope i nikako ne mogu bez obzira što nisu ovde da se 100% otkače od ove zemlje. I onda tu otprilike može da izađe neki konflikt sa samima njima. Da. Ne znam šta bi... Ja sam svoje rekao za sad, izvolite. Mislim, ali... Jeste, ljudi koji su uglavnom odbili u datim inostranstvu, oni su kao između dva sveta, različna, ili su ovde i Jugoslavi, ili oni ne znaju tačno kako gde i koji za njih pripadaju. Da, mislim, ono što su često vrlo nezadovoljni, u stvari, mislim, recimo, moji prijatelji koji dolaze s vremena na vreme, najčešće iz Kanade, u stvari su bazično nezadovoljni svojim tonom. Mislim, oni ne umeju da baš opišu lako to nezadovoljstvo, jer nekako čim dođu, oni tek vide koliko je dobro tamo, mislim, u svakom pogledu. Pa onda je to kolizija sa onim osjećanjem tamo, da im tamo nije baš sve potrebno. Tako da, na neki način ispalo je posle evo ovih 10 godina kako je mogu da došli istoriju, ispala da to nije rešenje, mislim, to nije rešenje za ovu zajednicu. Znači, ovoj zajednici bi bilo dobro kad bi ljudi odlazili i kad bi njima bilo dobro. Mislim, to bi bilo neko rešenje, ali očigledno, mislim, sve ima ljudi koji su se odlično snašli i dobro žive i zadovoljni su, ali globalno gledano, to je znam, nije neko rešenje. Ja se uvek setim neke priče koje sam nedavno čuo o jednom čoveku, mogu da kažem izbeglici odavde koji je otišao u Ameriku i sad da otišem u neku onu severnu državu. Gde je malo hladnija klima, tako mi kaže piše svoje dnevnike, fantastično, tako kako ovde lepo, kada je došao slobodan.
sam lišće, onda, sutra dan, ponovno se kupio lišće, baš onako sam da prilično mnogo ima, znaš ono trećeg dana, prokleto lišće, ne mogu više, znaš. I onda je, na, ono, kao dosadim u život, tu jednostavno počne da pobegne, a sneg, posle dođe zima, pa sneg, pa su čistio sneg, čistio sneg, čistio sneg, onda kaže, ovdje, a, kaže, preselio se na Floridu, znaš, ono, u, kako je divno, ovdje lepo, nema snega, nema lišća da se čisti, znaš, ono, znaš, baš svima, super, toplo, znaš, sutradan, posle, nakon, ne, mislim, nakon nekoliko dana, prokleto sunce, kuvam se, ne mogu da dišam. To je u stvari taj neki, ne znam, moraš pomenu malo pre konflikta sa samim sobom, u stvari jednostavno kao rezultat neprilagođavanja, možda i mogućnost da se prilagođi nekoj novoj životu. Pa da, verovatno tu klima samo potencira. Da, pa klima je u suštini, i nisam shvatio to, mislim, klima je u suštini najnebitnija tu. Pa naravno. Jer to je u stvari izraz njegovog nezadovoljstva. Dobro, svi ljudi koji ovde pa dođu ovde pa vidu koliko je lepo ovde, pa iz mene na nekom kandaju kako je tamo kako je ovde, se ne vrate ovde. Ne, oni kažu super, bolje je ovde 300 puta, ali njima bi bilo najlakše da se vrate, jednostavno kad im je bolje čovjek ide i uvijek prilagođava se onome što je njemu bolje za njega lično. Oni se ipak vrate tamo, što znači da je tamo koji ih... A ako pričamo o klimi, ovde je klima stvarno super, mislim. Zime nisu mnogo hladne, na stranu Sjenica, nisu baš mnogo tople. Klima je super, ali sve ostalo nije dobro. Jedna vrsta klima. Da, jedna vrsta. Čime se vi bavite ovako? Možete da se predstavite svi meni, mislim, ako se meni što znate. Ja sam Fabio Kvašić. Došao sam pred Ljubljanu Dinoza. Spravo se povrata za medicinu. Meni se zove trebno ova ekvacija. Sad jedina kao moja preokupacija, sad je taj prijemni ispit. Nemam ovako čimi se bavim. Pa dobro, eto, ovdje sam stalno tu, na internetu. Piše esej, priče. Sada mi je ti uvijek različite prilike. Najviše volala i to mi je velika želja, što ne mogu na četvrti čar, koji su i moji polaznici. Tradicija. Tradicija. Najviše se bavim trenutno slikom. Ja sam Ivan Delić, završio sam srednju tehničku školu, smer elektrotehnička i videotehnika. Inače, bavim se tim zanatom u slobodno vreme. Trudim se da izumem nešto. Da li se vozi? Ja bavim se profesionalno. Ja sam Ivan Delić, tehnička škola, smer tehničke politike, 3 godina. Ovako bavim se sportom košarke 3 godine i ulazim ovdje na ljubavu radionicu, ovaj kompjuter i likom. Dobio sam ja engleski, ali prestao sam, jer nema vremena. Ja sam Selma Hasanović, treći razred gimnazije. Inače, ovdje dolazim na radionicu sam kako. To mi puno pomaže da se na neki način oslobodim. Šta ti ja znam da malo skrenim misle u školu, problema? Ja sam Karlo Rečic, moja jedina preokupacija trenutno jeste da upišem akademiju nauke i hemostasa u klimi.
nasjetim toga što sam ovdje tu, nemam neki način. Televizija je tamo. A ja sam Dželana. Pored toga što volontiram kuna, što mi ima vreme. Koji su svi ovdje. Pa mi se to gumo. Ovdje sam svoje prve korake napravila gumočke. To mi je omogućio da da kreneš s tim. I takođe mi je postane druža da napišu vajske. Osim toga, engleski. Želim da se da napišem i engleski. Mislim, ne znam šta će biti, to mi je praktikano. I svakog dana čitam burcu na dokonisti ga otpuniša. Pa evo šta vi mislite, recimo, da li ta metodologija otpora može da, na koji način to može da doprinese nekom napretku, kažem se. Neću sad da finišem taj napret, nije bitno, svako ima, kad bi se dobro izraspredili, videlo bi se da svako ima svoju verziju toga. A recimo šta po vama oni mogu da izbaci? Uvijek su se neke organizacije borile protiv tog, neke poput toga. Tako da u našoj zemlji postoji tradicija da uvek moramo napraviti korak napred, a i ne mirnim putem, ne ono, što bi se rekli nekom demokratijom, već borbom, oslobađanjem, narodnom borbom. Pošto eto, Otpor je sad uzeo taj naziv, prvo je bio neka studentska organizacija, sad je narodni pokret Otpor. Ja sam mladi su energični, strah je izravljen naš. Tako da moguće da će da ih strahom poslije. Sad treba više energije nego što oni imaju, nego što da se pokazao i da taj strah nam prenosiđu. Držimo pre neki dan odbor na tebe. I ono sve što se dešava sa pričom, možemo da nazovemo slobodno zvjerstvo, ali kod nas su od uvijek u Srbiji od oslobođenja od Turaka, pa je pa ovamo, svi su vladari bili, gledali su autokritski. I trenutno se uopšte ne razlikuje od svojih prethodnika. Tako da možda za nas, za ovu zemlju ne postoji već je napisan i moralni vrhovni zakon da mora da se vlada autokritski. Ali oni predstavljaju neku vrstu ljudi kojima se to už se otvorila oči od uslobodičnjeg popisa, neka populacija kako se tad nazvala. Tako ću malo razumijeti da ovo sve to ima, jer su oni svakog njih i taj čovjek kome su verovali, u stvari sve vjerovali koji se nosi i do kraju. I probudili su se. On narodnom izrekom Izrael, Izrael, zašto onda Izrael, zašto? Nešto me vraća na taj naš, ne znam, on nekako se mi nekako da ne znam o tome nešto razgovaram, na taj naš način vaspitavanja, način obrazovanja. Thank you.
je stig, dobro? Minut do 7, ne sve. Srbija 2000. Sve Divljanka Lukić prevara, što je pored nas. Oranica, mislim, ceo i grad, razumeš? Ovako ljudje, naša biće zemlja. Thank you.
Zato što se bojim da ako se ovako nastavi, nećemo dobro da živimo kao što ni do sada nismo doživili, odnosno pretpostavljam da ćemo da živimo još gore. Kako si ti to pokazao večer? Ovo što sam ja doneo, to baš i nema veze s onim što se ja bavim ono običnom životu, ali ono što sam, tu pesmu što sam doneo, mislim da je onako baš ciničan prikaz ljudi sa, ne sa ovo vojvodinskog prostora, ja bih rekao sa balkanskog prostora, kako su spremni da trpe i da stalno uzdaju neku daleku budućnost koja ono daje samo onako privid nečeg
ne mnogo boljeg, ali onako nečeg što može možda lakše da se trpi. A što je ti nisi napisao svoje? Zato što je bilo kratkoće vremena. Ja sam ono u posljednjem trenutku čuo za taj konkurs, mislio sam da će mnogo ljudi da se javi, i onda kada sam video da se u Panču javilo malo ljudi, bilo mi je drago što sam se ja odazvao, jer prosto neki kao doprinos i neki krik, da ga tako nazovem, protiv ono postojećeg stanja. Zato što ono već nekih 30 i nešto godina ja živim ovde, a možda nekih 15 godina mogu da kažem da osjećam kako kola kreću nizbrdo. Naravno imao sam ideju da nešto svojim rečima kažem o tome, ali mi se ništa nije učinilo dovoljno dobrim. A pošto sam se setio te Hrleženje pesme, koje je onako prilično duhovito, ali nekim starim narodskim jezikom govori o tome kako naš narod prilazi životu i kako ga osjeća, onda mi se učinilo da je ta pesma upravo ono pravo što bi mogao da posluži za Srbiju 2000. A to znači da ti misliš da umetnost može da odigra ključnu ulogu u promenama bilo koje? Mogu da kažem teorijski i praktično, odnosno da dam teorijski i praktičan odgovor. Ono teoriji je poznato da umetnost ne može da promeni. A ono što ja praktično mislim, ako je kultura dovoljno prisutna u našem životu, pošto je umetnost deo kulture, ako je ona u dovoljnoj meri razvijena, ja mislim da može da utiče na promenu društva. Jer mislim da pre svega ovom društvu fali prosvećenost, da dobar način da se prosveti ovaj narod jeste naša. Hvala. Može. Prvo pitanje, šta je 2000 Srbije i gde je 2001? 2000 Srbija je nešto što je značajno uticalo za sve nas. Nekao, najpre, pri ulazku u to, stvorila se izvesna pompa, ali nismo dočekali ono što smo mislili da ćemo dočekati i što smo mnogi nazivali. 2001. je konačno to. Kažete mene, da li umetničko delo ili kulturni angažman ili projekat može zaista da promeni stvari, da ih polovi na neki način ili da uslovi njihovo? Pa može u mnogo čemu u kulturi angažman i uopšte polje kulturi umetnosti da utiče. Premda to ljudi koji nemaju dodira sa time mnogo ni podešavaju u velikoj meri, ali moj lični stav je da to koliko god imalo možda u posljednjih nekoliko godina malog uticaja, ili bar najzad malog uticaja, u stvari mnogo nosi, mnogo donosi i govori. Konkretno, evo sad ja uglavnom volim da se vezujem za Beček. Kao lokal patriot. Da, naravno. Kako sam putao? Mm-hmm. Fino sam putao. I u Bečeju, što se tiče kulture i umetnosti, svaki put ljudi nevoljno dođu, ljudi o tome pričaju kao da je apsolutno nevažno, ali sama činjenica da pričaju jako dugo o tome, nakon dešavanja, govori da je ostavio neku stranu. Da je imao akcentu. Slabo čega u Bečeju. Šta si onda lokalno prijeda? Bečej je sam jako zanimljiv upravo po tome. Čuven je još jako mnogo vremena, po tome što ljudi jako mnogo pričaju. Jako poznat po govaranju. I ima ono, kaže, ako ste bili u Bečeju, nismo se dogovarali. Bili ste u Turi, nismo se zvali nožem, bili ste u Čurugu, nismo se tukli, niste bili u Vojvodini. Na tome Bečej se vezuje baš za priču, ogovaranje i naklapanje, tako razno. Uglavnom se na tome zadržava, nažalost, i upravo zato tu jeste nekolicija ljudi da poradi na tome, da se stvar promeni. Ima vas. Ima i vode. Vatre ima svuda, treba je otvijeti, prepoznati i staći. Ako možete, možete.
svako od nas može dođe, gde on može bude konkurentan. Vrlo surovo. Konkurentnost iz ove sredine. Znači, ja ne podrazumam da vjerojatno svako od nas može da ode u Kanadu i da nađe dobar posao. To smo, prešli smo preko toga, kao preko jednog rješenja koje je okej i sve, ali šta bez toga? Znači, gde ćemo mi biti konkurentni? Ja mislim čak da je to pitanje najzdravije za rešavanje traume. Jer ako čovjeka nataraš da misli o tome, onda on polako, mislim, polako stiče neprijatno znanje o sobstvenoj pozici. Dok on zamišlja sebe kao žrtvu ove vojske ili onog agresora, on uopšte ne razmišlja o sebi. Mislim, o sebi kao privrednom subjektu. Ja ne znam da li te dobro razumijem, da li korespondiramo, da li ono što sad, to je meni naprosto jako važan segment, naprosto zbog ono što mi radimo. Ja čini mi se da je jedna moćna grana onog čim možemo mi da izađemo pred sve, jeste stvaranje građanskog društva. Mi smo neka vrsta, da kažem, edukatora za građansko društvo. To može da bude kurentna grana, možemo rečeno grana. Da, mi možemo mi proizvodimo građansko društvo. Ja to govorim kao naprosto nekoga iz pozicije čovjeka koji radi u nevladnoj organizaciji, koji se vrlo mislim, bori i vrlo čvrsto i vrlo jasno i vrlo definisano za stvaranje civilnih vrednosti. Da, samo to nije naš autentičan plan. Nije ni Texas autentičan, ali dobro, kurenta se. Totalno autentičan. Totalno autentičan. Nije naš izmišljao ti. Molim? Nije naše, zašto je autentičan, ja se ne bih sada. Pa, mislim, zašto je autentičan? Zato što je pre svega kolonizovan sa takvom i takvom strukturom stanovništva pre samo 200 godina. Znaš, uopšte nije za poređenje sa nama. Oni su, razumeš, čak u nekom ratu minu oteti od Meksika, razumeš, i potpuno su... Mislim, je Texas zemlju. Ne, Texas zemlju, na Texas materijal, na proizvodnju. Da, mi se nevladina organizacija pa teksta. To je bilo poređenje. Mi smo uvezli nešto što je odavno i što odlično Zapad radi. Kupili, drpili. Najbolji naziv. Zašto ne bi ono što nije takođe autentična priča, dakle, stvaranje civilnog društva, da to bude nešto što mi prodajemo, uslovno rečeno. Ne, čekaj ovako, ja ne govorim o tome, ja mislim, ja znam da je to i tako dalje. Neću da ulazim sad u ovaj oblast autorskih prava, pošto ih ja u tom smislu ne priznajem. Znači, ja ne priznajem da recimo je taj znak Levis toliko autentičan da niko drugi nema pravo. Mislim, za mene to ne postoji, ali to je moje lično mišljenje koje normalno nema veze sa međunarodnim pravom. Da li ste konkurentni? Sigurno jeste, kad tako to ide, ali ja ne mislim na to. Na kolektivnu konkurentnost ovog grada, ove Simina. Znači, jednostavno bih postavio pitanje svakom gde će da se postavi kao konkurentni pojedinac. U novom svetu. U novom društvu. Ili u ovom društvu. Ja sam znači, a zato sam naveo priču na metodologiju. Gde... Verujte mi, zašto me Texas asocirao? Amerika je primer društva koje se sastoji verovatno u svetu od najvećeg broja takvih pojedinaca. Mislim, to su vrlo banalna njihova iskustva. Su morali da dolaze u neistražene kraje prvi put, da se suočavaju sa lokalnim neprijateljstvom, raspoloženim stanovništvom i da opstaju na toj zemlji. To je njihova konkurentnost bila. Znači, ja to opet kao prirodnje gledam, u smislu prirodne selekcije. Ne ono, ne u surovom smislu, ali ipak u tom smislu. Znači, gde, kako će se nastupiti u smislu konkurentnosti. Svako za sebe gleda. I s druge strane... Sam ja konkurent. U čemu si ti, Aida, konkurent? Aida, da. U čemu je Aida?